Predsednički kandidat Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić rekao je Dnevnom Avazu da se s muftijom Zukorlićem ranije sastao, iako je, kako je kazao, znao da će mu zameriti ne samo mnogi Srbi, nego i mnogi ili neki Bošnjaci. Ja sam već tada znao da ću biti kandidat za predsednika Srbije i da ću obavljati tu funkciju i morati pred sobom izjednačiti građane. Truditi se da svi imaju ista prava i odgovornosti i da ću morati uskladiti ponašanje svakog pojedinca s Ustavom Srbije, a istovremeno i države sa zahtevima ljudi koje Zukorlić predstavlja. Meni ne predstavlja problem da sarađujem s bilo kime i da razgovaram s bilo kime, kazao je Nikolić. On je istakao da njegova pobjeda ne bi trebala predstavljati problem za bilo koga. Ja sam čvrsto izgradio svoje stavove. Zbog njih sam trpeo svakakvo poniženje i vređanje u Srbiji, ali sam ostao dosledan putu za koji sam se opredelio i na tom putu sada je većina građana Srbije, objasnio je u intervju u Dnevnom Avazu Tomislav Nikolić. Na pitanje da li očekuje podršku muftije Zukorlića u drugom krugu, Nikolić je odgovorio da o tome s njim nije razgovarao. Nisam o tome s njim razgovarao. Meni je dovoljno to što neće podržati Borisa Tadića, jer taj broj glasova otprilike je bio ona razlika koju je Tadić imao u odnosu na mene, ocenio je za Dnevni Avaz Tomislav Nikolić.